Znači, prvo bih htio da naglasim da je termin utakmice subota od 19 časova da bi naša verna publika došla u dobrom terminu. Promenjena je pola sata, je ranija utakmica, pa zbog toga. U goste nam dolazi jedna veoma kvalitetna ekipa iz Velike Plane, iz Smederevske Palanke, koja nas je pobedila u prvom delu posle produžetaka. Jedna napadačka ekipa koja igra sa mnogo šuteva za 3 poena i sigurno je to neki recept za pobedu. Znači, trebamo zaustaviti prvo taj šut za 3 poena i onda posle toga da odigramo defanzivno dobro, da smanjimo broj poena primljenih i sigurno je to recept za pobedu. Naša ekipa je spremna za ovu utakmicu, da kažemo su na družnici, imamo jedan veliki motiv protiv njih. Bićemo kompletni sigurno, imamo sitne povrede Skansija sa rukom i Borka sa kolenom, ali biće to sigurno dobro u subotu za utakmicu, svi će biti u sastavu.